Gde ste ljudi? Evo nas u našem Minecraft showu koji ću okačiti na kanal Aca Zvezdaš. Aca Zvezdaš. A sa nama je Bogi i... Da, to sam ja, čao svima, svi like, share, subscribe moj Acin kanal, tako da to mnogo znači. Da, zaista će biti lepo. I nadam se da vam se sviđa naša nova kućica. Za malo da kažem kućica, ljudi moji. Vidite, baš je lepo. Baš je lepa, ja bar tako mislim. To je moje ručno delo, tako da svi like zbog toga. Ja sam to pravio. Ne, laž, on je samo stak. Ne, on laže. Ajmo sve mi da sečemo dole. Hajmo dole. Ja vidim jedno odlično drvo, ajde dođi do mene. Ako me vidiš. Ma ja kopam ovdje ispred kuće, ova obična drva. Ok, onda ja dohovamo. Dobro. Ajde. Ajmo. Ovako. Tako da u ovom snimku moj debi, kako bi se to reklo, prvi put snimam, a da igram na serveru, tako da opet svi jedan like, share, subscribe. A bit će mnogo epizoda, tako da. Da, kao što kaže Bogdan, snimat ćemo još puno. Ja barem mislim. A to kucaj ovako. Sačekaj. In Srbi. Stani. Sačekaj. In Srbija. Akse 98. Ok, sada... Šta sada da kucam? Ne moraš, samo Dobro. jeli, Šta? koliko će trajati epizoda? Šta kažeš? Koliko će trajati epizoda? Pa epizoda će trajati oko možda 7-8 minuta ili koliko Bogdane ti hoćeš. Zavisi. Ja ulazim u kuću. Našao sam jabuku. Čisto da se zna da su ovi admini ukinuli ovo životinje, tako da nemamo hrane pa se snalazimo u vezi hrane. Nisu ukinuli. Da dođem kući. Home. Aco, kucaj set home. Kako? Kucaš ovako, posle crta, Dobro. S-E-T, Dobro. home. Home. Ok. Šta ti piše? Home set. Super, sada si u kući. Šta bi mogli da napravimo? Pa. Šta misliš? Pa znaš što ne bi bilo loše pored ovoliko svega što smo napravili? Ne znam sad šta bi mogli napraviti. Možemo kao neku kuhinjicu malu ovdje. Pa možda. Ali ovdje kod peći. Pa znaš kako? Možemo ovako ovdje. Pa ne mnogo zauzima prostor. Znam kako ću. Idi radi nešto, ja ću sada ovo da odradim. Dobro. Ja ću... Šta je potrebno? Samo mi ti cepi drvevo i ove peke. Jedna, dva, treća, četvrta. Ok. Samo nešto sada radim. Što će mi 4 sekire? Za svaki slučaj. Dobro. Toga. Ja ću sad to da počnem, samo da uzmem
Znaš li, ja mislim da ovdje od ovih drva 7... Čekaj da vidim. Koliko sam napravio? Bajo, ja mislim da ovdje ima 84. 84 ove daske. Samo ptice. Dobro. Šta si ono beše rekao, da cepam drva? Da. I čisto da se zna, nekad ću snimati ja, a nekad će snimati Aca, pa tako da će ovo biti kao novi serijal. Bukvalno ćemo snimati mnogo. Da, Preživljavanje na serveru, jer nam je tako lakše. da. A možda ćemo i napraviti kanal naš? Možda, ali ne znamo, tako da ne možemo reći da ili ne, znači samo ne znamo. Ja mislim da je ovako bar lepše što se tiče ove kuhinjice. Dođi da vidiš, kucaj home. Ko se crta home. Dobro, samo malo. Ok. Onako malo je lepše. Home. Bože, kako sam se home. Ok. Evo me kod kuće. Stani, nešto sam se ovdje zeznuo. Ovako ja mislim lepše. Ne znam, nisam vidio. Stani, moram da uđem nekako. Bože, kako mrzim kada mi ovako... Sačekaj. Gdje si? Evo, ulazim. Evo. Da, gospodine Živkoviću, šta želite da naručite? Strava, baš. Ok, Bolje nego. hoćeš da ti ja dam još drva? Još hoćeš da ti dam još dasako? Pa daj. Ok, samo moram da... Glava ne boli. Imi. I... Ok, evo. Bacam. Čoveče, pokupi. Imam još. Aca šumar. Gledaj sada ovo. Eto, to je sve. Oko ti ne možeš da čitaš. Tačno imamo 3 steka ovih. Pa super. Znaš šta možemo da radimo ovo? Imamo 2 zanatska stola, sad je nekako lepše. Baš cool. Šta ti misliš? Ja mislim da je ovo ekstra. Mogli bi da napravimo još nešto, nekako mi taj deo ovdje izgleda prazno. Ajmo da idemo u potragu za ovcama, da napravimo krevet. Imamo za sada i samo jednu vunu. Ovo ne može. Aha, da, samo jedna vuna. Ajmo da idemo u potragu. Ja već vidim... Čekaj. Ja ne vidim nigde ovcu, jer i ti vidiš. Moramo se potruditi. Dobro. Ajde, koliko imaš batačića? Imam 6. 6, super. Pošto ja ovdje imam jabuku i meso. Ovo je bilo sve za ovu epizodu. Vidimo se sljedeći put. Ćao.